Video je zadužen top 3 činjenice o meni. Ajde krenemo. Prva činjenica. To što je igrica. Da, najviše volim Roblox. Jednu igricu koju je krenuo čak i Full TV. Eto. Neki tada zaboravio sam ime kanala. On najviše igra. Pod 2. To je što ja mnogo volim kučiće, mačiće, sve životinje. Osim ovih životinje koju volim nisam. Zadnja činjenica. Svi volite servi. A ja kao. To zahteva. Dakle, ja volim baš puno serpina. I ne mogu da prestanu ga. Volim. I da. I zato, ono što ste puno gledali ovaj video, lajkujte i šerujte, subscribe-ujte i da se sviđa. Pozdrav.